Inače mi Slavonci smo poznati kao veliki ljubitelji životinja. Evo neki dan Mata bio na Jošavi i ulovio šarana. Vratio se kuć, kaže Kati, evo ispeci ga, naloži vatru i ispeci ga. Kaže Kata, Mati, nemamo drva, nemamo novaca, nismo kupili drva. Pa kaže, dobro onda, uključi plin pa ispeci šaranu. Kaže, nemamo ni plina, isključili nam. Pa kaže, ništa onda, uključi električni štednjak pa ga ispeci. Pa kaže, nemamo ni struje. I Mata bijesan uzme šarana i vrati ga nazad u Jošavu. Kad na jednom iz Jošave iskače šaran i viče, živio Linić, živio Linić.